Evo, znači danas sam nabavio u Lidlu, bila neka akcija, sniženo. Ugaona brusilica, akumulatorska, znači na 20 volti. Već sam teo da kažem 12, ali 20, pošto imaju oni od 12 alati. Kaže 50% brže seče, 23% ne znam šta je ovo, 10% duži životni vek, valjda. Rad, znači sve bolje, 10 puta bolje, znači brže na sečenju, brže na flat steel, ravni čelika. Šta je spin on tiles? Nemam pojma. Uglavnom, u praksi ću naučiti, valjda, kad budem počeo da je koristim. Znači, u pitanju je cordless, baterija nije uključena u paketu, ni punjač. Ima tu neki aksesoris, ne znam šta je to aksesoris, dodatak neki. Bez opterećenja 10.000 obrtaja u minuti, u 6 koraka. Disk za sečenje metala 125 ml. Držač M14, pojma nemam. Ja to nikad nisam radio, ne znam ništa, ali ajde, valjda ću naučiti. Za sve postoji prvi put. Šta kaže? Ugaona bušilica. Bez baterije, bez punjača. To je motor bez četkica, brushless motor. Posebno dug životni vek trajanja. Malo habanje. Od aluminijuma livenog kućište. Antivibraciona ručka od 3 položaja. Elektronsko regulisano pokretanje, meki start. Brza stop zaustavljanje. Funkcija power control, automatska kontrola snage za konstantnu snagu sa kontrolom povratnog udara, kickback control. Kad se blokira uređaj, evo ti, počeo sam da kašljem, napolju jako hladno pa sam se preznojio i tako izašao iz Lidla, preseklo me. Ali dobro, ja sam mislio blizu je to 5 minuta peške do mene, a opet hladno je to, smrzao sam se. Automatska zaštita od preopterećenja, 2 u 1 zaštitni poklopac, jednostavna izmena ploča, spindle lock. Za sve standardne ploče do 125 mm. Farsight performance. Može se koristiti sa pločama za obradu i brusnim pločama, kružnim ili pločastim četkama. Nisu uključeni u paket. Stezni ključ smešten praktično u dodatnoj ručki. Pa ništa, to je to otprilike. Evo ti kašljem, moram popiti čaj. Znači, idu ove klasične 20 voltne baterije. Ajde da otvaramo paket da vidimo šta je unutra.
Evo ga ključ, uspio sam tek sa 2 ruke da ga izvučem. Znači skriven je tu ključ s kojim se ploča valjda steže, pojma nemam kako. Šta se radi? Dobro, čekaj bateriju da vam... Ajde sad da probamo. Da, probao sam, spakovao sam kutiju. Znači u kutiju sam stavio ove brusne ploče, koje sam isto kupio. Valjda će biti dobre. 30% higher cutting speed, 30% less wear and tear, manje trošenje, 30% znači brže seče naspram ovih klasičnih. Znači ove performance ploče brže, bolje, znači rade 30%. Znači uzeo sam ploče, brusne ploče, manje prašine, manje varnica. A ovo je za sečenje ili šta je ovo? Čekaj da im što piše. Za čega je ovo? Pojma ne. Premium aluminijum oksid. Produženi životni vek. For sanding metal. 4 komada. Brusne ploče isto nešto. Ne znam kakve su te. Neke debele. Tu kaže metal isto. A ovo su neke tanke. Eto, tu sam ih spakovao. Ručka. Baterija ta 8. I uređaj. Ništa, ajde vidimo kako ćemo to ubaciti. Ovu bateriju u njega. To malo teže s jednom rukom. Mada sam ja spretan. Snaći ću se ja. Evo ga. To je to. Ubačeno. Znači, jedno su mi već poklonili ploču iz Performance serije za sečenje metala. Već je montirana. Ok. Tu se valjda pali. Ovo crveno gore, ne znam šta je. Brzina 6 stoji. Ajde smanjimo. Da ne krene odmah najjače. Ajde, na primjer, 2. Aha. Šta kaže? Kako ide ovo paljenje kod nje? Čekaj. Joj. Kad bi ja sad ovo ukapirao. Aha. Znači, ova poluga se prvo stisne kao klik-klak klackalica. Ovako, pa onda naprijed. To je to. Ajmo nešto brže. 6. Na kratko da probamo. Radi. Odlično.
Testirano, probano. Baterija puna, ok.